18:15, ja sam ovde na izlazu iz Pirota, ispred naplatne rampe. Saobraćaj je zatvoren negde oko 17:00. Izvrnula se cisterna u kompoziciji teretnog voza i u tom trenutku, s obzirom da se saobraćaj odvijao od Niša ka Pirotu, pripadnici policije su zatvorili put i evo već sat i nešto saobraćaj se ne odvija. Ovde nalazim, tu su kola hitne pomoći, pripadnici policije, ima nekoliko vozila i očekujemo razrešenje ovog. Pripadnici saobraćajne policije, očigledno da će sva vozila koja su se uputila ka Nišu vratiti u Pirot. Evo, pogledajte, upravo se to sad događa. Pripadnici vatrogasnih jedinica na putu za mesto gde se incident dogodio. To je na putu od Pirota prema Beloj Palanci na železnici, tamo kod staničenja sela, desetak kilometara udaljenog od Pirota. Ja sam kraj otvorena prozora, 19:20. Da sumiram sve informacije, s obzirom da je stanje i iznad Pirota veoma loše, da se ljudi stalno javljaju. Ja sam na prozoru svoje kuće, iza vidite dvorište škole Dušan Radović, osjeća se strašno jak miris amonijaka. Dobili smo informaciju da su vatrogasne jedinice i dalje na terenu, da je ogroman dim se razlegao u rasponu od nekih 30 km, ali u svim višim naseljima, Radin, Do, Đeran, ljudi zovu, osjećaju užasan jak miris. Savet je da svi zatvorite prozore, vrata i da ne izlazite napolje. Ja ću zatvoriti prozor, naravno, za koji trenutak. Bilo je automobila koji su sletali s puta i koji su zbog dima nisu imali orijentaciju, tako da je bilo i saobraćajnih nesreća. Ono što takođe treba reći, to je da su kola hitne pomoći veoma često prolazila, policija je podignuta kompletno na noge i nemojte izlaziti iz svojih kuća, budite, zatvorite vrata, prozore i sačekajte dok se ne objave neke druge informacije. Evo me ovde gde se sinoć dogodila tragedija. Železnička pruga je sa one strane koridora 10. Ja ću pokušati da snimim, da vidite voz. Evo, pogledajte, jedan taksista je sletao s puta noćas. Tu mu je tablica, evo, trak očinja. Tu je bila magla, a vozači iz ovih šlepera, pošto nisu mogli da se okrenu, da se vrate, a zaustavljeni su ovde. Ovo su vozila koja su sinoć ovde ostala. Evo, pogledajte, bilo je lančanih sudara. Trenutna situacija po zdravlje i bezbednost ljudi, dakle svi ljudi na teritoriji grada Pirota su bezbedni, van životne opasnosti, što je najvažnije, ali preporuka na osnovu saveta ljudi iz Zavoda za javno zdravlje je da ne napuštaju domove bez preke potrebe i dalje, dakle da ostanu kod kuće. Ako napuštaju domove, da koriste ove maske koje sada svi zbog COVID-a imamo. Od jutros imamo tačne informacije, dakle od 20 cisterne, 4 su skliznule iz šina. Od tih 4 iz jedne je curenje u pitanju. Ekipa koja je na licu mesta utvrđuje da li može da se izvrši zaptivanje te cisterne. Po nekim slobodnim procenama, pola te cisterne je već iscurilo u vazduh. I nadam se da veće štete neće biti, ali ono što je najvažnije, dakle, nema dodira amonijaka sa rekom Nišovom. U prvo vreme se to tako učinilo zbog gustog dima,
jer je hemijska reakcija otprilike amonijaka sa vodom takva, ali zbog atmosfere i zbog vlage u atmosferi došlo je u stvari do pojave dima u dodiru amonijaka sa atmosferom i to je dakle jedna od najvažnijih informacija možda sa ove konferencije za štampu. Što se tiče Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, jutros je oformljena komisija koja će prikupiti izveštaje dve inspekcije, inspekcije za prevoz opasnih materija i inspekcije za železnički saobraćaj. I na osnovu toga ćemo utvrditi tačno kako se ovo dogodilo i ko je odgovoran za to što se dogodilo. Meni ne treba izveštaj da vam kažem da sam siguran da je delimično problem u stanju infrastrukture, to ne treba, to svi znate, to nam ne treba nikakva komisija, naravno da građani znaju što da kaže, a vidjet ćemo da li je bilo i pretovarivanja, odnosno da li je bilo, da li se postalo razmak koji je obavezan po zakonu, da li je bilo neophodno da bude 20 vagona, to ćemo utvrditi i naravno da ćemo, kada bude završen rad komisije, tada će taj izveštaj biti objavljen, kao što će biti objavljen i mere koje ćemo preduzeti na osnovu toga. Autoputa. Takođe ne odlučujemo ni mi, ni štab o tome da se blokira autoput ili deblokira autoput. O tome odlučuje upravljač puta u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Ali smo razgovarali o tome. Naravno, formulacija je ovakva. Kad se steknu uslovi za bezbedni saobraćaj. Kad se stiču uslovi za bezbedni saobraćaj? Onog trenutka kad prestane curenje amonijaka iz cisterne. U tom trenutku. Pre svega želim da čestitam i gradonačelniku i svim članovima dakle, štaba za vanredne situacije što su, zahvaljujući svojim hitnim i dobrim reakcijama, sprečili potencijalnu ekološku katastrofu. Kada govorimo o ministarstvu na čijem sam čelu, izuzetno je važno da kažemo da smo od prvog trenutka, od kada se dogodio incident, dakle, sve vreme su republički inspektori bili na konstantnoj vezi sa štabom za vanredne situacije i sa ministarstvom unutrašnjih poslova, odnosno i ljudima iz vanrednih situacija, dakle, i moram reći da na osnovu te saradnje odmah je odlučeno da ministarstvo u skladu sa nadležnostima i postupanjem koje može da uradi u ovakvim situacijama, prvo je što smo mogli da uradimo da sa našom agencijom za zaštitu životne sredine hitno pošaljemo automatsku mernu stanicu. Vama su zamerali što se niste odmah pojavili ovde? Znate kako, zameraju ljudi, ja sam pre svega iznenađena neznanjem narodnih poslanika iz narodne stranke, dakle poslanika koji treba da učestvuju u usvajanju zakona, dakle davanju predloga, amandmana i svega ostalog, da ne pročitaju osnovne članove zakona, da kada se dogodi ovakav incident, prvo ide transportna inspekcija na lice mesta, dakle ministar zaštite životne sredine i ne sme da priđe, dakle ta inspekcija koja sme u saradnje sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, dakle oni imaju posebno odela, posebne maske sa kiseonikom, dakle potpuno jedna drugačija pravila i nadležnost. Ja sam danas ovde, juče je bio moj kolega Goran Vesić, koleginica ministarka zdravlja, dakle mi u vladi radimo kao jedan tim, vrlo poštujemo šta ko kada radi i važno je da smo mi stalno prisutni. Da li znate koliko je eliksir u skladištima? I koliko je prošlo? Postoje izveštaj inspekcije, svi, pa... Ali vi ste dužni da znate. To je dostupno. Što sam ja dužna da znam? Pa ne samo za njega, pa ima u celoj Srbiji. Svako u skladu sa svojim kapacitetima i sa svojim, dakle, skladištima, laboratorijama, ispitivanjima, onome što kaže inspekcija, oni smeju to da skladište i rade sa tim materijale. Ja sam Piroćanac. Ja sam morala da znam za njih, a ne za nekog drugog. Samo mi to recite. Ova pruga, dakle, ova pruga tu količinu nije mogla da nosi. Evo, to je suština pitanja. A šta ja treba da merim količinu? Ma ne vi, pa ne, ali vi brinete o zaštiti životne sredine, ja mam. Pitate sam. Pa da. Šta znači za tu količinu? Koje treba da ide da meri količinu? Koje ulazi u vagon? Samo mi to recite. A ko meri? Pa verovatno, kargo i neko ko je nadležan za to. Kako mi... A ko njima dozvoljava? Pa dobro, dajte sad, stvarno ste neozbiljni. Pa ne, ja moram da ospitam. Pa pitajte me nešto kao ministar zaštite životne sredine, što je adekvatno, dakle nemojte sad da trošimo vreme, rekli ste kratko da odgovaramo i vi me kratko pitajte, ali ovo je sad... Vi ste na vladi, morate to znati. Ovo je sad već stvarno kao da smo pošli da razgovaramo. Dobro, evo, pitam vas.
S obzirom na ovakav incident, da li neko u vladi razmišlja o ostavci? Pa kad budemo videli ko je kriv i da li je kriv za to, otkud ja znam da neko razmišlja o ostavci u napred, kako me to pitate, mislim da razumem. Evo javno pitanje, da li je tužilaštvo pokrenulo postupak i da li će neko odgovarati? Evo, čuli smo da jeste i upravo ono što je važno, da danas isto niko ne sme da priđe lokaciji, pošto tužilaštvo radi svoj posao. Evo, ovog trenutka je rampa otvorena. Bili smo ovde, one večere, bila je nedelja, 17.30. Od tada do danas doživjeli smo strašno uznemirenje. Život je ponekad čudo ostavlja duboke tragove. U stvari, mi to činimo svojim nemarom, nehatom ili nečinjenjem. Ovih dana Pirot je bio uplašen. Mnogi nisu spavali, neki tugovali. Sve ovo što se dogodilo ovih dana i one noći ostaje kao velika opomena. Velika opomena svima nama i onima koji odlučuju o našim sudbinama i svima nama, običnim smrtnicima, da vodimo računa o sebi. Za koji minut koridor 10 će ponovo biti put kojim će se slobodno ići sa iskrenom željom svih nas, da se to više ne dogodi. Ja ću odavde da se zahvalim svim ljudima koji su se borili ovde, vatrogascima, policajcima, ljudima iz brojnih institucija, ljudima iz gradske uprave, svima vama koji ste slali poruke, komentare, jer Pirot ovako nešto nije zaslužio. Infrastruktura železnice Srbije i radni tim koji je u okviru Ministarstva za saobraćaj. Naravno, tu su i transporteri Cargo Srbija i vlasnici tovara Eliksir Prahovo. U tesnoj saradnji sa MUP-om Srbije i sektorom za vanredne situacije i mi očekujemo da proces uklanjanja cisterni počne danas, odnosno priprema za taj proces, a taj proces će trajati sigurno negde 5-7 dana najmanje. I krizni moment će biti kad krenu da se dižu te cisterne koje su prevrnute. Nadam se da će to proći bez ikakvih problema, ali sigurno će biti u tom trenutku i prekid saobraćaja na autoputu, na alternativnim putnim pravcima, a možda čak i evakuacija ljudi. U najmanjem slučaju obezbeđenje terena u nekom prečniku od minimum 500 metara do kilometara. To se očekuje za negde 5-7 dana. 10:05. Jutros rano počelo je izvlačenje cisterni, oni koje nisu havarisane, odnosno koje su ostale na pruzi. Ovdje za mene su dežurni pripadnici vatrogasne jedinice, policija. Evo pogledajte, to su vatrogasna kola, ima ih dva. Ova voda je tu za svaki slučaj. Vidite, ovo su, ja mislim, ove poslednje cisterne koje će biti vraćene u Pirot.
15 časova informacija odavde sa lica mesta da je pre nekih pola sata nekoliko cisterni odvežano prema Nišu. To su one cisterne 10 pa dalje, dakle, ostali su ovih 6 i na kraju svega ostaće 4 cisterne koje su pale. Ovde za mene ima dosta nepoznatih lica, ljudi iz Beograda, sa železnice, infrastrukture Srbije. Na moje pitanje ko može da govori, svi su rekli Nenad Stanisavljević, njega ovde nema. Ovde je načelnik piratske policije, ovde je načelnik štaba za vanredne situacije. Dakle, jedan deo posla je završen, kada će drugi? To ne mogu da vam kažem, jer ovde niko neće da govori. Svi ćute i jednostavno neka hladna odbojna lica koja ne vole očigledno novinare u ovakvoj situaciji. Čas je 29 minuta. Evo me ovde na nekih stotinak metara ispred lokacije gde se trenutno radi, pretpostavljam, s obzirom da je lokomotiva na železničkoj stanici Pirot, da je javni tužilac ovde, osnovnog suda, i da, kako su rekli, treba da odobri da li može cisterne ovih nekoliko da budu prebačene do Pirota. Lokomotiva će odmah doći, spremna je da odmah dođe i odveze cisterne. Gospodine Aleksiću, ovde smo se sreli slučajno, ali kad novinar ima sreće, onda je to to. Ovde sam sa vama, sa vašim ljudima, stojimo već sat vremena. Vi ste kao republički poslanik pokušali da tamo gde može se dobije neka informacija, po nešto saznate, zbog naroda, zbog ljudi koji vas znaju, zbog ljudi koji su glasali za vas, ali i zbog mojih Piroćanaca koji žive i dalje u, ja bih rekao, nedovoljnim informacijama. Šta sad na kraju? Pa evo, nas neće da pustite da dođemo, da prođemo zapravo, da vidimo na licu mjesta šta se dešava. Nema obrazloženja zašto, ali evo, ovaj policajac ovde kaže da ima takvo naređenje. Ja i gospodin Đorđe Stanković smo narodni poslanici, mogli bi tu da prođemo, ali prosto ne želim da pravim problema ovom čovjeku ovde, policajcu koji je dobio takvo naređenje, i ispoštovaću ga, ali očigledno da se nešto ovde krije. Ako ništa drugo, krije se potpuna nesposobnost države da, evo, već za punih 5 dana nije u stanju da reši ovde ovaj problem koji se dogodio sa izletanjem vagona koji su prevozili opasne materije, i to zapravo govori da ništa ne funkcioniše u državi. Ako država nije to u stanju da uradi punih 5 dana, pritom cure opasne materije, curi amonijak, ne zna se šta se dešava s drugim cisternama koje su na zemlji. Zapravo, postavlja se ozbiljno pitanje šta sve možemo očekivati da se dogodi u Srbiji i na drugim lokacijama, ne samo ovde u Pirote. Evo, imali smo u Zaječaru situaciju sa izletanjem vagona koji su prevozili fosfornu kiselinu. Sve to negde završava. Ja sam dobio danas strašno, kako bih rekao, uznemirujući podatak, a to je da mesečno ovom prugom Niš-Dimitrovgrad prolazi 48 kompozicija koje prevoze opasne materije. 48, više nego jedno dnevno, svakoga dana. Pa to može se dogoditi bilo kada. Ovom prugom koja je zatvorena za putnički saobraćaj. Ovom prugom koja je u strašno lošem stanju, gde je bilo čak i nekih rekonstrukcija prošle godine, neko je potrošio nekakav novac. Šta se dogodilo? Ništa. Ko je odgovoran? Ovde neko mora odgovara za ovo. Četiri godišnje iskliznuća. Neverovatna stvar. I vi takvom železnicom koja ima 4 iskliznuća godišnje prevozite ovakve materije, pa neko je direktno odgovoran za dovođenje u opasnost života i zdravlja građana Pirota i Republike Srbije. Ti vozovi idu i preko Niša, idu i preko Beograda. Dakle, to je pitanje svuda gde se šta može dogoditi. Dakle, šta rade železnice Srbije? Gde je ministar? Šta je ministar Vesić da uradi za 5 dana? Ne mogu podignu ove 3-4 vagona. Gde je ministarka za zaštitu životne sredine? Šta je uradila da predupredi ovo? Ko je za sve ovo odgovoran? Neko mora da snosi odgovornost za ovo i da se hitno
preduzmu mere kako bi se sprečile moguće havarije i na nekim drugim lokacijama. A vidite i sami da je to moguće se dogoditi svakog dana. I na kraju, po meni, veoma važno pitanje je gde završavaju sve te otpadne materije koje prolaze ovim železnicama, da li sve završava u eliksiru, u nekim drugim fabrikama, kako to eliksir skladišti, gde on to skladišti, šta se dešava sa hiljadama tona amonijaka u krugu fabrike eliksira ako se to tamo skladište. Pod kojim je to uslovima? Da li je to opasnost? Samo malo ide policija. Šta je dalo? Šta radi tu ministarstvo zaštite životne sredine? Ko je izdao te dozvole? Šta se s tim dalje dešava? Fosforna kiselina. Prosto mi ne znamo zapravo šta se dešava u Srbiji. To ukazuje na to da određene grupe ljudi zarad profita i zarade su spremni da rade bilo šta, ne vodeći računa da li će to ugroziti živote i zdravlje građana i na kraju napraviti određene probleme i za državu Srbiju. Mislim da moramo da se borimo za ovo, ali je veliki problem što institucije ne rade svoj posao, što je sve pod belom tajni, što se ne zna šta se dešava. Ministri su se tu prošetali, održali konferencije za medije, vratili se nazad i sad to, evo koliko vidim, ovde su samo ljudi iz Pirota. Ja ne vidim ovde ozbiljnije aktivnosti ni sektora za vanredne situacije, ni železnice Srbije, odnosno ljudi su ostali tu da sami. Nema ni mojih kolega. A nema ni kolega novinar zato što vjerojatno ne mogu ni da priđu. Jer evo, ovo je sve zatvoreno za medije. Najveći problem ste bili vi koji ste uspeli da se probijete, snimite, čak i snimite mrtvog čovjeka koji leži tu. Tragedija je jedne države da vi kao novinar slučajno nađete mrtvog čovjeka koji stoji tu. Zapravo, šta radi država? Da li bi se znalo da je čovjek preminuo, da li ste snimili i da li su mesto? Vrlo moguće. Tako da, eto, ja ne znam što se tiče mene, ja i... Upravo sam to htio da pitam, šta će... Mi ćemo tražiti odgovor od nadležnih ministara, pre svega ovo je pitanje za njih, oni moraju odgovoriti šta se ovde dešava i šta oni sada rade i zašto sve ovoliko dugo traje i da li postoji nešto što se krije od građana Srbije, prosto to u ovom trenutku, dok se ne sanira sve ovo što se ovde dogodilo, a u drugom koraku se mora tražiti od inspekcijskog nadzora nadležnog da utvrde i šta se vozi prugama Srbije, i gde se vozi, i u kakvom su stanju te pruge kojima ide taj transport. Prosto mora se sprečiti da ovo bude jedno veliko upozorenje, da se ne desi ništa drugo, ništa slično u budućnosti. Subota, 31. decembar. Negde 11.15. O svom raspoloženju, o tome šta sam doživljavao ovih dana ovde, dok sam dolazio da radim, pokušat ću da napišem i da to kažem, jer mislim da će biti dobro za dalje. Ovde sam sretao različite ljude. Neke namrštene iz Beograda, zvaničnike koji su došli da kontrolišu i savjetuju. Sreo sam ove ljude kojima sam malo prepoželao srećno, stavljali su ove boce od kiselnika. To su ti ljudi koji su ovde stavljali svoj život na da tako kažem, sudbini na volju. I sretao sam ljude koji vole da zapovedaju. Ljude koji vole da koriste vlast kako bi zabranjivali. Kad zabranjuju, onda smatraju da su značajni i da narod treba da ih gleda drhtavo, da tako kažem. Evo, ja ću vam reći glavne zaključke današnjeg sastanka. Danas smo imali prošireni štab za vanredne situacije grada Pirota, kome su prisustvovali predstavnici raznih ministarstava i drugih institucija koje inače učestvuju u sektorskim operativnim štabovima za vanredne situacije Republike Srbije.
i mi smo danas trebali da čujemo redosled daljih koraka za uklanjanje cisterni koje su prevrnute na bok. Da samo kažem da su dakle tu bili predstavnici Ministarstva saobraćaja, Ministarstva zaštite životne sredine, predstavnika infrastrukture Železnica Srbije, Azotare Pančevo, firme Tekon koja se bavi procenom ugroženosti za Azotaru Pančevo, Eliksira Pančevo, Sektora za vanrednih situacija iz Beograda, Agencije za zaštitu životne sredine, direktorka instituta Batut i tako dalje, tako dalje. Stanje je takvo da su šest cisterne su prevežene najpre za staničenje, a onda otišle ka Smederevu na kontrolno vaganje i dopremljene u Šabac. Sedam je povučeno ka Dimitrovgradu i takođe dve su u mestu železnička stanica Staničenje. Preostale cisterne su na mestu događaja i u narednim danima očekujemo njihovo bezbedno uklanjanje. Ponedeljak, 2. januar, negde oko 15 časova. Nema više cisterni u Pirotu. Stotinak metara od mene su te pale cisterne. Čuo sam da je pruga skroz razbijena i da će to sad biti još jedan problem. Vidim tamo neki ljudi prolaze. Četvrtak, 6. januar, 10 časa. Ovo su ti hrabri ljudi, svaka im čast. Dobro večer, sad će vam praznik. Ovdje je za mene tamo, u daljini vidi se cisterna broj 14. Policajac koji ovde dežura ne dozvoljava da budem na peronu i ja sam van perona. Evo ovde iza ograd. Ono što želim da kažem sada na kraju ovog svetog dana, nisam slutio pre 20 dana da će ovako provesti Božić. Da će se sve ovo događati ovih dana tu na domak Pirota. Danas sam pokušao da radim ponovo svoj posao. Ovo je cisterna broj 14 koja je dovežena. Cisterna broj 13, čitali ste, je podignuta i svaka čast ljudima iz Bugarske koji su to uradili. Ja sam tamo bio dok li sam mogao da budem. U povratku doživio sam neprijatnosti sa dečkom koga sam zamolio da 5 km od Pirota ostavi kola i dođe sa mnom da bi dronom snimio ono što se tamo događa. Policija je reagovala, dečko kod sebe nije imao ličnu kartu i od toga smo napravili pravi policijski spektakl. Dva sata smo bili u policiji, saslušavani kao da smo ne znam kakvo krivično delo uradili. Sve se završilo kako se završilo. Dron je tužilac dežurni naredio da se uzme. Ja sam došao ovde da završimo ovaj dan na jedini mogući način. Srećan vam praznik, sve čestitke Bugarima koji su podigli cisternu 3, tokom noći će se ona prazniti, a već sutra radit će se one 10, 11 i 12. 15 časova i 26 minuta. Evo me, po četvrti put sam ovde. Evo, pogledajte, nema nigde nikoga i ja mogu slobodno da ovde prođem. Evo je pruga. Dizalica je spremna. Tu su te tri cisterne koje bi trebalo
bude podignut. Nadam se da će ovo biti poslednji snimak sa ove pruge i da će već od sutra ovde vozovi koliko toliko normalno prolaziti. Evo iza mene je dizalica, sad je 15 časova i 30 minuta. Uskoro bi trebalo da krene podizanje i očigledno da do kraja dana bi trebalo da sve tri dizalice cisterne budu na nogama. Neka da Bog. Svaka čast ljudima koji rade. Jeste, ovo je počelo. Evo sam ovde, na Belom polju, ovde levo od mene, je pruga i železnička stanica. Tu je pre 2-3 dana doterana ona cisterna broj 13. Ljudi su zvali iz ovog dela. Ja sam došao da razgovaram sa njima i da prenesem njihove poruke. Ruku na srce, kad sam izašao iz auta, s obzirom da vetar duva, u stvari sad iz pravca koji ne odgovore, jer sav miris amonijaka dolazi ovde, tako da baš se osjeća. Dobro, evo da vam kažem prvo dobar dan. Dobar dan. Mada vam nije dobar, sigurno. Od kad vam nije dobar dan? Pa ja sam došao iz Beograda pre prekjuče. Dobro. I sinoć, verujte, znači ovde se nije moglo disati. Imao sam goste, majci je bio 80. rođendan, nismo mogli da izađemo iz kuće. I zamolio bi sve koji su doneli ovu odluku da se cisterna na 50 ili 100 metra od kuće. Evo je tu odmah iza. Da, da, odmah iza. Znači na 100 metra od kuće da se postavi. Neka dođe slobodno, neka dovede svoju decu. I on neka dođe i znajmit ću mu ovu kuću. Neću mu znajmiti, daću mu besplatno. I neka živi u njoj. Jer ovo je strašno. Nemam šta drugo da kažem. Kogod je donio tu odluku, mislim da nije zaslužio, ali baš ni diplom u osnovne škole ima. Ajde i vama da kažem dobar dan. Dobar dan. Ali ne znam, ko je Dragica? Ja sam, ja. Pa vi ste Dragica, vi ste me zvali. Da, da. Kako se živi ovde sad? Sad teško. Jedva. Ko preživi, pričat će. Tako je, ko preživi, pričat će. Stvarno je tako? Stvarno je tako. Pa nemoš te, evo, krenite dole prema ulicu. Ja još alergiju imam, znači... Jel vi držite to stalno tako? Pa držim evo nekoliko dana zbog alergiju. Imam i sinoć da sam stajala pola sata, ja mislim da bi završila. Sinoć nisam mogla, znači koliko mi je razdaljin između kuće, da je pola sat bilo, ja bi umrela sigurno. A jel ulazi u kuću? Pa ne otvaramo prozore, ne otvaramo ništa. Samo časove 33 minuta. Danas je petak. Noća se čeka Nova godina, naša pravoslavna srpska. Ja se evo ovde penjem. Ne znam da li je tako u drugim gradovima i zemljama. Jure novinare tek tamo na peron ne smem. A ja želim da snimim ovaj radni voz. Bugarski. Koji treba za koji minut da doveze i cisternu broje danas. Stiže na drugi kolosek. Slušajte.
evo je cistera. 21 dan te čekamo. Kako li sve divne danas. I danas je časova i 57 minuta. Danas je subota, 14. januar, 22. dan od nesreće koja se dogodila ovde na šinama na putu Pirot-Bela Palanka. Radi se o železničkoj nesreći i iskliznuću četiri cisterne, od kojih je jedna curila i napravila tešku nesreću. Izgubili smo dva života. Ja sam došao, nadam se da će to biti poslednji put, jer je ovde iza mene na koloseku poslednja cisterna, broj 12. Grizlo bi me savest da ovaj dan ne završim pričom odavde sa železničke stanice. Poslednja cisterna je dovezena. Ljudi polako odlaze. Nadam se da ćemo biti u prilici da čujemo i neke zvanične informacije o tome kako su protekla ova 22 dana. Ovo iza mene je dizali cene, pogledajte. Evo, to je. To su te dve bugarske dizalice. Heroji na svoj način. Tamo iza. Kraj, ljudi, kraj. Završeno je sve ovo. Bilo je i ne dogodilo se. Lep sunčan dan, nedelja. 12:10. Ovde su nekad bila vatrogasna kola. Tu je bila policija. Ovde je ona vatrogasna creva za gašenje. Nema ni šatora više, ostala ova traka. Sve je ovde sada prazno. Ovo je sve novo nasipano. Tačno, tu je krivina bila. Eno, ja sam bio tamo, ispod nadvožnjaka. Ovo su sečene. Ovi pružni delovi koji su slomljeni. Evo, gledajte kakve su. Pogledajte kakve su. Kakvi su ovi pragovi. Evo, pogledajte. Truli. Znači ovo je, evo pogledajte. Tu je bačena ova stara pruga i to je to. E sad je pitanje koliko je ova zemlja zagađena, ali na to pitanje neka odgovore daju neki pametni i stručni od mene. Deko, dobar dan, Deko. Kako ste vi? Polako. Jeste dobro? Nije po najbolje dobro. Onaj dan kad se ovo desilo, u nedelju uveče, gde ste bili? Kući. Kući? Jeste osetili amonijak, šta ste radili? Pa, to su bile čerke, unuci, vnuke, svi su skoro bili. Da? I povode su da si idu za Pirot. Pobegoš? Kuće da si idu, nisu pobegli. A, hteli su da idu? Posle su da si idu za Pirot. Na kapiju počeli su da ulaze u kola, ali jedna od čerke
videla toga i potrčala na tam da vidi ko je. I kad je videla ko je, ona tuda ide i oka, beste svi u sobu. I svi smo u sobu bili, ali amonijak došao. I? I jedva smo pobegli u sobu. Pa soba zatvorena, ali... Nije zatvoreno ništa, ali ne može da odimo, padamo se, plitamo se. Ne svestujemo se. I tako je to prošlo, posle se... Pa je se unutra cela kuća bila puna amonijaka? Nije bila kuća cela. Pa gde ste bežali? U kuću. U kuću. Ali amonijak ulazi u kuću? Pa nije, zatvorili smo. Sve? Sve smo zatvorili. Danas je četvrtak, 19. bogojavljenje. Bog se javi, kako se ono pozdravlja. Ja sam ovde na Sopotskoj petli. Sa mnom je čovek koji je ovde doživio dramu. Milane. Recite. Dobar dan. Dobar dan. Bog se javi, kako se... Javio se Bog, kako se zgovara. Javio se Bog. Ja ću te zamoliti da započneš priču od trenutka kada si završio poslove od starih roditelja u stanečenju i krenuo. Krenuo sam iz sela, bila je neka kao kišica i slaba baš ono, i ja sam požurio prema gradu. Negde ovde na Sopotskoj petlji. Ovo tamo isu, tako? Da. Tu ispred mosta je bila magla. Ja sam kao i svaki put kad je magla... Iz ovog mosta je za nas. Da, iz ovog mosta je magla. Da, to je to. I ja sam ušao misleći da je to sve prirodno. Kad sam ušao u maglu nekih par metara, video sam da se ne može vozi više. I tu sam stao. Gde si stao? Stao sam negde... od prilike iz ove znakove. Znaci ti nisu smetali? Ja ih nisam ni video. Znak? Kad sam ušao, video sam ih, ali posle kad sam izašao, nisam video. I vratio sam auto u Rikverc negde do ovog mesta, evo, tu se vide tragovi. Tu vide se tragovi, da. Kad sam izašao iz auta, krenuo sam s namjerom da prođem ispod nadvožnjaka i da se vratim, jer sam znao da je tamo kao da nije bio taj oblak magle. Ali ja sam u stvari loše krenuo i krenuo sam prema ovoj kosini. Auto je ostalo ovde? Auto je tu, da, ostalo. Ti si izašao iz auta i krenuo da se spašavaš? Pa, tako sam... Jesi tog trenutka kad si izašao iz auta osetio nešto? Pa nisam mogao da dišem, niti da gledam. Pekle su me oči, neki ljut udisa je bio koji je peko i grlo i nos. Stavio sam deo bluze tako preko lica i na udah sam išao koliko sam mogao. Kad sam krenuo par metara, čuo sam s autoputa lom i vrisku. Onda sam krenuo što više levo da tražim branik da ga preskočim, ali... Išao si tu, hajmo. Išao sam tu, da. Vi ste to lutali, je tu mrak bio? Magla? Magla, nije se ništa videlo. To ovde? Je tako brzo, znači, oklopilo da se proširila magla. Vidljivost, posle sam pričao su vi, vatrogasci nulta je bila, znači... Pola metra... A kad ste vozili auto, koliko ste ispred mogli da vidite? Pa... Haubu nisam video celo. Ja sam zato i stao. Kad ste videli da više ništa ne vidite... Stao sam i rekao daj da se vratim nazad, ali i nazad nisam uspeo pošto se proširilo. A šta ste mi rekli, kad pružite ruku, ne vidite ruku do kraja? Kad sam držao tako ruku sa telefonom, ne vidim šaku uopšte. Tako da je otprilike, kažete, pola metra da je moglo da se vidi nešto. Na pola metra. Ali... Dalje ništa, idete... Utica je imao i suze su tekle, kao da je u pitanju suzavac. E, vas nešto stezalo u plućima? Ako probam da udahnem malo jače,
tu me kao i seče nešto u pluća. Peče vas. Peče, da. Tako da... I onda ste... Mogu nešto i da pogledam ono su, oči suzile, znači, faktički idem kao slepac. Kad sam sišao dole do ovog kanala, već je magla i... Uhvatila i taj deo. I sekla ovo dole. I onda sam probao naniže i onaj propust gde su oni između oni bagrenčići. Aha. Tu sam se iskopeljao četvoronoške gore i onaj dečko je jedno bio možda 50 metra niže sa to treće auto što sam vam rekao. Da? I on je prišao naviše i dok me tu pokupi, već je magla tu već sve... Uhvatila i taj deo. Uhvatila deo. I onda? I onda smo otišli da probamo preko Gložđe da dođemo do Pirota, ali tu isto nismo uspjeli, pa smo se vratili za Belu Palanku, ponor, pa u bolnicu. I to je to. On te vozi u bolnicu, policajac? Da. Jesi ležao u bolnici? Nisam. Tamo sam bio jedno 2,5 sata, 3. Infuzija, pregled, pluća, krv i to. Se objavi, bate, o, Srbija... Gde si ti bio? Bio sam na lice mesta ovamo kad se je odisio. I ti? Da, evo, da, gde sam gledao, više ovaj brežuljak. Od odbog panteru, brežuljak ovaj, i to sam gledao kad je eksplodiralo, i kad je šleper stao onda do mosta, i kad je Turčin umaglo, ono izašao i samo sam čuo dole, jao, jao, a nisam imao osjećaj da vidim i, mislim, pogled da vidim da li je auto cisterna ili su vagoni. Međutim, ja sam pretpostavljao da je auto cisterna. A šta je puklo? Puklo je kao autonska bomba. Oblak, peo, pečurka i počinje magla da hvata. U tom momentu se dešavaju udesi na oba puta i ovde su 7-8 auta bila sudarina. Da, to što je Milan video, da? Začuo se ja u plać dece. Ja krenem od ozgo, da siđem i do Branike gore, sam došao, već stala se ide prema mene i osetio sam da je amonija. Zato to što se imam radno iskustvo u vatrogasnoj službi. Da. I odmah sam se vratio nazad i kažem ženi, zatvaraj vrata, spuštaj vrata. A vi ste kolima bili? Ne, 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 ja tu živim, eno, tu mi je kuća. To mi je moja kuća gore, ja tu živim 30 godina. Aha. I ja se vratim opet da dođem ovamo. Međutim, postao je živi haos auta ovde se udaraju. Tu su bili 2-3 udesa. Gore na početak mosta isto 2-3 auta. Taksista onaj gore sleteo od puta, razumeš i. I to se, ali brzo su stigli vatrogasci i milicija. Čekaj, kad se to dogodilo, kad su se izvrnule cisterne, čuo se prasak, šta? Eksplozija. Eksplozija? Eksplozija, jer bio je takav oblak i ja sad ne mogu da konstatujem, vidim nema plamen, nego samo beo dim i nije mi jasno o čemu se radi. I ja kažem, šta je sad ovo? A ti si stavio gde, na brdu vam? Onda na brdašće sam stavio, baš na klivinku, onda viš porovi on ide. U tom pravcu tu je stigao taj šleper i u tu maglu kad je, znači, ja ne mogu da pretpostavim da li su bile cisterne, nego mislio sam da je auto cisterna pala od most dole. Takav osjećaj imam da od tu ukradim ovaj beo i hvata mostovi i već ovaj put i počinju već udesi. Jel brzo napredovalo? Šta? Brzo, magla. Brzo ide, znaš kako ide, jer amonijak i voda kad se sjedina to isparava, znaš što pa. A kišica pala? Nije, nije padala kiša tad. U selu imaš je dole malo. A, u selu kod njega malo ne, bilo. Može je dole, razumiješ, ali kasnije počelo ovamo, razumiješ, kod mene, kada malo ono, rominje i ovo. Ali u datom momentu, znači, kad je puklo, ja sam odmah. Pa tu sam bio, bio sam pustio kerovi. To nema kakvih 100 metra, mnogo je. Znači, od Banderenek ima 50 metra. Jer bio šleper je parkiran za samo u pešačku stazu. I on tu kako je otvorio, znači, magla onaka koga je udarila. On je, valjda se ugušio čovjek i kako se je naslonio na ogradu, on je pao dole. Ali ja ne mogu sad da pretpostavim da li je na prugu ili to nišao. Ali čujem jauk i ne mogu da mu pomognem ništa. Međutim, vraćam se nazad i magla ovde hvata, počinju udesi, plas. A ko si bio daleko od njega? Pokušao si da mu pomogneš? Pa ne mogu da mu pomognem zato što me već ovaj, znači, oblak ovaj magla ova već hvata. Uhvatio sebe. I postaje strašno, udesi, kutnjava, deca plaću. Ja siđem ovde do
ovog starog puta i već talas me vata i ne mogu na vodi. I počinja kao, ceo ovaj reon se bio zatvorio do tunela, ne vidi se ništa. Umeđu vremenu, tune malo vetar i vraća talas za Pirot. Ovde je bilo čisto kad sam pogledao, ovde su bili udesi možda preko 20 auta. A, oni a ljudi su bili unutra ili? Ljudi jedni izašli napolje, ali stigli su ovi vatrogasci na brzinu noć i hitna. I to što je bilo preveženo za bolnicu, ali ni, a kako se prvo bila hitna? Da li su išli gore? Iz Niša ovim... ideš iz Palanke kad mi odnosno za Palanke. Iz ovog pravca i ovde po autoput do još je dve, tri hitne i vatrogasci jedni su se odmah sklonili, znaš, bili su u Šili. I oni se vratiše posle, stigoše dosta ekipe. I... Znači, Turčin je završio kad je pao? Da, u prvom momentu kad ga je prvi talas udario amonijak. Jer on je, znači, primio to trovanje, da, gušenje i valjda je tražio spas. A međutim, on je parkiran do samo pešačke staze. I kako se je valjda nagnuo na ogradu, on je pao dole. Sad mogu da pretpostavim da li je to nišao ili do pruga, ali čujem ga... Ne, ne, ja sam ga našao, ležao je ovako prema ovu stranu. Aha. Ja sam, kako je mogo ono dozgo da padne, pa da se okrene na ovu stranu. On se okrenuo prema nadvožnjaku. Na ovamo? Aha. I pa, vjerovatno je, se pomero, tražio je pomoć. Ili je ustao pa je pokušao... Pokušao je nešto da uradi, razumiješ. Međutim, od one magle se ništa ne vidi. I opet dolazi drugi talas. Drugi talas je, evo, dolaze ovi iz kriznog štaba, me zovu ovde, ajde da se selite. Varetna situacija, ja rekao, neću da idem, hoću ovde da pomognem ovde ljudima šta treba. Međutim, bilo je strašno. Pa brat se vraćao sa još jednim njegovim šurakom iz Niša. I kad su tu naišli na Sopotsku petlju, upali su u tu maglu. Ali mislim da je on, kako priča, skor market ili neko išao ispred njih kombijem. I prešli su u brzu traku. Samo kaže što smo prešli u brzu traku, šleper je u zaustavnu traku udario nekoga. Pa su bili u magli? U magli su bili. Da. I onda su tako išli, kaže, jedno 150 do 200 metra kroz maglu, negde 5 na sat. Pratili su ovaj kombi ispred njih. Da. I u brzu traku su išli sve gledajući ovaj branik. Već pred kraj da izađu, auto im se napunilo i kaže, već smo teško disali. Kad smo izašli na isključenje, kaže ovo prvo ovamo za Pirot, tek onda su vatrogasci i policija su se uključili na autoput. Da, a kaže mi, on je čuo da je turski šleper udario u auto neko? Da, on kaže da nismo otišli sa ove srednje linije, da nismo prešli u brzu, kaže, garant bi i u nas udario. Jer oni kako su ušli u maglu, oni su ulaganili, ali su imali sreću što su odmah prešli u brzu traku. Iza njih je išao taj šleper i udario je u neko auto koje je bilo na zaustavnu traku. Pre nego su ukinuli voz koji je prevozio putnike, ovde su vozovi prolazili 5 na sat, čak i teretnjaci koji su rizična deonica, evo, nije uopšte bilo... Pa dobro, vi razgovarate s nekim, jer nekoga pitate, jer imate neke informacije. Vi ste tu razgovarali s nekim železničarem, šta vam je rekao? On je rekao da se od 95. ili 6. godine ovako situacija odvija na ovoj pruzi, na ovoj deonici, da je počelo da propada pruga, kolosek. U ovom delu je najviše kritično do ulaska u Crvenčevo, do stanice, tu su vozovi išli 5 na sat. Jer je toliko... Evo, vi se pogledajte ovaj šraf. Evo ga. Da, da. Pogledajte kakve su pragovi, sve istrugali. Narod je zabrinut. Je li tako? Narod je zabrinut, naravno je naročito posle ovog dešavanja sa amonijakom kod Sopota. Još više je zabrinutost. Ipak se radi ovde i poljoprivreda i sve. Malo da se ne bi desilo, ne daj Bože, opet. Trebalo bi malo više da reaguju. Da
se potrude da... U Crvenčevu vada postoji neki predsednik mesne zajednice, ima... Postoji, postoji. To je selo, šta je to, zaseoka? To je Crvenčevo. To je Crvenčevo. Pa se posle ide još negde gori iz... Pa to je ovaj deo, ovaj potizad, da. Vide se kuće ovaj zadnje. Kako li to drži? Pa to svaki drugi, evo pogledajte, ovaj se podigo isto. Evo ovaj se iskrivio. Skoro svaki drugi čovjek. Evo ga ovaj, pogledajte. Evo, katastrofa. I tu prolaze sa opasnim materijama vozovi. Mi smo već stvarno zabrinuti, čak posle ovog incidenta sa amonijakom kod Sopota. To mi svaki... bi voljeli da se malo... Daleko da bilo. Da se proveri zemljište i ovo, jer ipak sadimo ovde. Ma radimo. Da. Pa tu je i krivina plus. Plus krivina, da. Jeste. Ali ovo je interesantno, svaki drugi šrafelovi i ovaj. Pragovi su... Evo gledaj. Pragovi su u očajnom stanju. Ovo je gotovo. Da, da. Da je gotovo. E, moj Bože. Treba da se malo uz ovu pa da malo ubrzaju tu stvar sa okrakom.